tapšali, kad sam ušla, kao, bili su radosni. Sredinom decembra su mi dobili su zadatak od profesorke srpskog da mi svi napišu pismo, učili su da pišu pisma, tako da su svi meni napisali. I sećam se da su s jedne strane pisali viceve, a na drugoj Draga Milice, kako si, da još uvek imam ta pisma i često ih izvaljim i smijem se. Dok sam bila bolesna, na odeljenje je došla, uzeli su neki slatkiši, svašta. I dobila sam ovoliku bulavaru i meč. A onda mi je sredica rekla, ako budem samo spavala s tim metom, onda je to smešno, ja ću ozdraviti. Što se tiče mog društva iz razreda, oni su nekako sve to dobro prihvatili, što je začuđujuće dobro. Tako, nosila sam marame i onda sam shvatila da oni mene prihvataju tako kakva jesam. Normalno smo ponovo počeli da se družimo i neki su pazili čak na mene, bili su preterano pažljivi. Dosta njih je imalo razumevanja prema meni i zbog mog sluha, pa su kad nešto ne mogu da razumijem, onako polako objašnjavaju. Ali bilo je i oni, kao kad krenu to objašnjavaju, pa ti ne razumeš, onda kao, ma zaboravi i okrenu se i okrenu. S obzirom da smo bili, mislim, 11 godina smo imali, tako da ništa nije bilo jasno, nije bilo jasno ni kako je, ni zašto mi je opala kosa, ni ništa, tako da mislim da smo dosta ćutali i da je onako bilo čudno. Bilo je možda par tih mangupa, mislim, cijela škola, te starije generacije su bili mangupi i onda je bio samo taj jedan ispad kod tog nekog lika što je rekao vidi ga što je cijela, znaš. Mislim, mene to nije doticalo, ni on možda nije ni znao tog trenutka da sam bolestan ili nešto, ali jedino je on od svih reagovao baš tako. Kad sam dolazio u školu, sa štakama sam išao, bilo je možda mjesec dana posle operacije, dalje sam morao da koristim štake, ali imao sam masku i tako iza škole dolazim, video me tako sa maskom, ja onako idem ka školi i pitam me što će ta maska, šta glumiš? Pa ne znam, smetalo mi je to što kad ne čujem neko, pa sad neko od mojih drugara objašnjava meni, a neko ko prolazi tu prolazu pa zastane, gleda nekako sa čuđenjem i to mi je bilo jako neprijatno. Bilo je neprijatnih situacija u 8. razredu, dvojice ili trojice za moje odeljenje su me malo zezali što sam tako čopao ili pa su me zvali čopavi, pa ono. Imao sam 13 godina, skoro sad treba punim 14. Mislim, većinom sam pokušao da ignorišem, ali nije vredilo i sad jedan dan se čak uzeo i zaplakao sam, pa baš mi je ono teško palo. I bilo je, ne iz mog razreda, ali sa strane, bilo je komentara i bilo je neprijatnih situacija, ali naučila sam da ne obraćam previše pažnju to, pogotovo zato što sam, kažem sa mojim razredom, sam baš imala dobru komunikaciju i prilično smo se svi dobro slagali, tako da mi je to negde nadoknađivalo te osobe koje su se tako ponašale. Mislim da je bilo nekoliko situacija zbog kojih sam i zaplakala, ali kad sam došla kući, mislim, kad sam pričala sa tatom o tome, nisam žala da oni vide da me to pogodilo. I mislim da sam se, pošto ja retko uspijem da zadržim suze, mislim da sam tad baš bila hrabra što se tiče tako tih komentara, jer sam uspela baš da se izborim sa njima. Bilo im je čudno prvo što sam ošišan do tijela i onda su me zapitkivali. Uglavnom je bilo što se tiče kose, zašto imam kratku kosu ako sam devojčica, zašto sam nekad morala da nosim masku, mislim da je tad bio aktualan i svinjski ili ptičji grip, ne znam ja, i onda su onako bežali od mene. Ovi u školi su stariji, oni su mi skidali maramu, bacali, udarali me, smejali mi se. Neke devojčice su izbjegavale u tom periodu, nisu htjela da se druže sa mnom, nekima je bilo glupo, oni pričaju sa mnom.
Neki su bili isti, zato što sam bila dobra drugarica. Uglavnom, ja sam se družila i sa devojčicama iz drugih odeljenja, oni su baš bili okej prema meni. I nisam uopšte obraćala pažnju na kosu kad sam se lečila i nije mi bilo važno kako izgledam. A onda posle u školi, sa neke strane mi bilo glupo kad sam ih videla kad pletu kikice ili kad češljaju kosu. Pa da, posmevali su mi se, na primjer što sam imala kratku kosu. Neki su pričali da sam imala vaške, nisu znali uopšte da sam bila bolesna. Ja sam ušla u odeljenje, u učionicu i nastavnica je rekla deco, vaša nova učenica, mislim drugarica, zove se Teodora Tankosić, lečena je toga i toga i toga i toga, pa ako možete da se zbližite sa njom i tako. Mene su deca gledala kao da sam ušla mlada upravo. Pitala sam ih ja u 4. razredu, kako vam je bilo kad ste vi mene vidjeli na to? Mislim, naša prva rečenica je bila, ko je ova? I ona njima bila čuvala, nema kosu. U 1. i 2. razredu nisam mnogo ni išla u školu, zato što sam stalno bila bolesna jer mi imunitet nije bio slab. Obično bi, pošto tad nisu hteli da me prihvate, obično bi na velikom odmoru bila sama ili tako nešto. Ne mogu zbog kostiju, ne mogu baš tako najsjajnije da radim fizičko. Na primjer, ja ne znam da preskačem kozlić jer ako padnem, slomi mi se ruka i meni to teško zarast, strašno dugo mi treba vremena. I, na primjer, ako ne mogu, oni kao, ja, pa šta je tu strašno, samo se odskučiš i gurneš, kao onda me guraju, kao, ajde, probaj, kao, ne, sve mi. Stalno me nagovaraju na nešto ili, na primjer, kada treba da trčimo, pa i ne mogu, mene počne noga da boli. Nisu preživjeli, pa ne znaju. I tu su me zazali non stop nosanja ovo. Svi su već znali, pošto ih je razredna pripremila, i jeste da sam nosila perikl, ali svi su me gledali pomalo čudno jer sam bila i otekla i bez ogrova trepavica, neki sa sažaljenjem, što me najviše nerviralo, više su mi prijeli oni čudni pogledi. Kasnije sam saznala za to da mi je razredna rekla, pošto razredna je baš imala razumevanje. I mislim da mi je ona rekla da ću se vratiti i da neću imati kosu. Mislim da ih je onako malo pripremila na to. Iako ja sam završila lečenje u aprilu, a u septembru se kreće, tako da mi je već malo porasla kosa i malo sam i ojačala i sve. Ali mislim da ih je pripremila i da mi je rekla da pripaze i da me paze od drugih odeljenja. Mislim, od onih koji ne znaju da ne znam da se povrijedim ili uopšte da budu pažljiviji. I sjećam se da je bila zabrana da ne smiju da trče oko mene, da ne bi podizali prašninu ili tako nešto. I tako da razredna se baš dala u to. I na početku kad sam došla, bili su, nisu toliko, barem iz mog razreda nisu toliko ni zapitkivali i mogu da kažem da su imali razumevanje i da smo se lepo slagali. Dok recimo neki drugi i stariji đaci, da kažem, oni su malo onako, bilo im je čudno i čuli su da sam ja imala rak i da ništa im nije bilo jasno. Dok sam bio nešto kući 7 dana nakon primljene terapije, tad su isplanirali neku predstavu u školi pa su pravili predstavu i onako počestvovano sedim u prvom redu. Bilo je malo neprijatno zato što sam morao da imam masku, bio sam ćelav potpuno različit i bilo je ljudi koji nisu imali pojma o čemu se radi pa su me gledali kao frika. U početku je jedan profesor bio i suviše strog kao šta moraš da naučiš sve to neko računovodstvo i prvo kao mene nervirao, ali sam posle shvatila da on u stvari bio u pravu i da je baš to trebalo. Nije me opterećivala ovako za učenje, bila je baš dobra. Ona mi je stalno pomagala i išla sam kod nje kao na neke dodatne časove.
doktor je, meni je moj kirurg rekao da ja sve smem normalno. Ja se sad čak i u septembru vraćam odvojici. Ponašaju se kao da sam ja nešto nenormalno, ja mogu sve normalno, ne znam što oni. U stvari, djeca se poređaju u vrstu i sad svakome sedne u krilo. I ja sedem idu u sredinu i odmah razredna, Miloše, nemoj to tu, nemoj beži odatle. I ona me stavila negdje na početak, gdje sam ja ovoliki seo nekoj malo djevojčici u krilo. I mene je bilo potpuno sramota. Kad sam išla na ekskurziju sa njima, morala sam tražiti potvrdu da li smijem da uđem u Resavsku pećinu. Znači, zato što se razredna mnogo plaši. Nova nam je razredna. Morala sam da idem na onkologiju da bi dobila potvrdu da smijem da uđem u Resavsku pećinu. Ima nekih profesora, dođem na red da odgovaram, sav se pogubi, plaši se, ne zna šta da kaže, ne zna šta da pita. Pomisli da mi se nešto loše ne desi, kaže aj molim te sedi i odgovaraj, svi ostali stoje. Mene blam, zato što svi stoje, a ja, ne da Bože ko invalida i tako kaže, moram da sedim. Čini mi se i primećivala sam i kasnije, to kao što sam navela više puta razredno je baš onako gledala da to sve bude, da mi ništa ne fali i onako previše me štitila. Osjećala sam se malo glupo da se zbog mene neko ne zabavlja ili šta već i zato sam im rekla kao radite što hoćete, ne vraćate pažnju, a ipak je razredna bila zakon. Ja ne volim da me neko sažaljeva i to. Ali mislim da oni to misle da ja ne mogu više naučiti ili nešto drugo, pa zato su blaži po pitanju toga prema meni. Zato što oni meni daju dosta malo kako bih ja dobijala samo dvojke, da imam onako pozitivnu ocenu. A osim par profesora koji mi daju više, onda mogu da dobijem 3 ili 4. Ali ima onih koji daju 2 i toliko mi daju da učim. Neki nastavnici su se ophodili kao da sam ne znam nijam šta sad. Nekako blago prema meni to nije prijalo nešto da se izdvajam. Profesorka matematike neka je nova došla na zamenu. Njoj razredna napunila glavu dosta sa kao se leči budi lagana prema njemu i ona je to preozbiljno shvatila. I kao da sam, slomio negdje glavu pa ne mogu sam da se kontrolišem. Dala mi je kontrol iz matematike, sad svi rade površinu zapremljenu piramide. Ona meni da zadatak recimo 2 na kvadrat. Ako uradim sve tačno, to je 3. Sad to lagano kontrolu. To sam obio da radim. Puštala me, da je se naučila, nauči to i to za sljedeći čas. Kad sam otišla u srednju prvi dan, profesorka srpskog nije znala zašto nosim maramu i rekla mi je da skinem. Nastavnik geografije mi je rekao da skinem kapu i ja sam tad počela da plačem. Neki profesori su dali da nosim, a neki su rekli da mora da skinem. Samo što su nastavnici, ne svi, ali poneki govorili da na nastavi ne smije da se nosi, pa sam morala da skidam. Ali jednostavno, oni imaju svoje principe i ne daju na nastavi da se nosi kapa. Mislim, ja se nisam opterećivala pretjerano tim, ali pošto kosa tad na nekim mestima je otpala, a na nekim nije, onda mi je bilo glupo da idem bez kape ili moram. Bitno je da dete bude u kontaktu, da ne treba se zatvori, čim se zatvori to bude kraj, onda samo se bori, a to nikako ne valja. Znači mora da ostane u kontaktu i da se koliko toliko uputi još možda malo ta šira okolina, da ne bi bilo tih zafrkavanja, nema kosu ili to, pošto deca, nisu sva deca svesna kako izgleda tretman lečenja i posljedice. Ja mislim da je najviše bitna ta podrška prijatelja i porodice, pogotovo tih drugara iz razreda, pogotovo ako to neko mlađe dete, da oni budu nekako uz njega i da uvek ako se desi neka takva situacija, da to dete bude isprozivano od strane drugih, da
taj prijatelj ili nastavnik čak neki koji je onako bliži sa detetom, kao na primjer razredni ili razredna, da on bude tu da malo popriča sa njim ili tako nešto. Iako mislim da su mnogi stvari proćutali zato što su se bojali da pitaju, mislili su da će tako mene da povrede. Iako mislim da bi bilo još lakše da su mene pitali da, jer ja mislim da su se oni plašili da možda mogu da im prenesem bolest ili tako nešto, Mislim da je korisno da se obaveste profesori. Sa nastavnicima treba neko stariji da popriča, da im se skrene pažnja, da ne preteruju ponekad. Neki su i previše popuštali, a to nisam hteo. Trebalo bi neko stariji psiholog ili roditelj, ne znam jako, da skrene pažnju nastavnicima, profesorima, kako da se ponašaju. Ja mislim da bi trebalo da se uvede edukacija nastavnicima i profesorima za djecu obolelu od raka. Mislim da što nam više pridaju pažnje, to jest spuste te kriterijume što se tiče nas, da je to nama u tom trenutku možda kao oni bi da nam olakšu, to je svakako neka dobra namera, ali mislim da samim tim nas odvajaju od grupe, kao znaš ne možeš ti to, kao evo tebi samo par lekcija. U trenutku mi je nekad bilo lakše, kad me normalno je mrzelo da učim, kao ajde naučit ću to, dobit ću 3, 4, ali opet to da se ti s jedne strane tako reći kao nesposoban da učiš bar za 2 nešto normalno, mislim da tu ne treba toliko tolerancije, ok, svakako da treba i tolerancije i to, ali možda ne previše. Mislim da bi trebalo spremiti razred, kao što je moja razredna koliko toliko učinila. Možda nekim stvarima preterala, da kažem, ali mislim da razred treba pripremiti i možda čak i ostala odeljenja, da ne bi bila situacija koja sa mnom, da me moji razumeju, a ostali ne. I mislim da treba objasniti zašto opada kosa i zašto se sve događa i šta može da se desi, mislim šta mogu da očekuju kad se dete vrati u razred. I prosto mislim da samo razgovor treba obaviti sa njim. Možda bi roditelj trebao da popriča sa nastavnikom, sa razrednim starešinom, da bi on objasnio ostalim nastavnicima kako treba se ponašaju sasvim normalno i da ne prave neke, mislim, verovatno postoje deca koji trebaju neki ustupci i ne znam, ako imaju neka ograničenja ili slično, ali da roditelj objasni šta je to što je potrebno i kako to da se obavi, da ne bi bilo nekog preterivanja ili da ne bi smanjili ili zakinuli neko, kako da nazovem. Profesionalno sam se bavila atletikom i ta sam se spremala, to jest ušla sam u reprezentaciju i onda sam na sportskom pregledu saznala da sam bolesna, kad sam se spremala za balkansko prvenstvo i tu sam išla na medalju i onda sam rekla da moram sve to da pobedim i da se vratim i da bar jednu medalju osvojim, pošto nisam smela posle baš profesionalno da treniram i trčim i onda sam tu, imali smo neko opštinsko takmičenje i onda sam tu trčala i bila 3. i važno je da sam uzela medalju i onda sam otišla u penziju što se tiče atletike. Koliko sad imaš godina? Ja sad 11, sutra sam 12. Pa se ponaša ko da je normalan. A nekad? A u školi me stalno bije. Ideš koji si razred? Pa ti znaš koji sam ja razred. Kad sam prešla u 2. razred, imao sam Nikolu, Nigorića. Dobro, sad mi ne znamo te drugare, pa nam to sad mnogo ne znači. Pa objasnit ću. Jesi ti dobar drug? Jeli, Neca, tebe svi vole? Da.